Mislio sam da se ne javljam po ovoj tačci, gospodine predsjedavajući i pošteni odbornici. Međutim, ovdje izgleda krenula kampanja. I sada, kako ste ga vi nazvali, gospodine Dikoviću, vi, gospodine Đorđeviću, kada bi se, nećemo da se mešamo u rad policijskih organa, ali kada se ta istraga dovede do kraja, iznenadit ćete se da će doći i do vašeg lidera, gospodina Ničića. Ovde u ovoj sali fale dve osobe, one po meni koje su zavile grad u crno. Vi ste u prethodnom periodu, gospodine Đorđeviću, javite se i izađite ovde ispred svih i recite da nije tačno. Vodili neke Kineze u Gamzigradsku banju u hotel, potpisivali basnoslovne račune, vi, da dovedete neke investicije, od tih Kineza nema ništa. Zanima me koliko je to litara benzina, tada pojedeno i popijeno. Vaš Boško Ničić je po povratku s jednog puta iz Bosne, pokvario mu se džip, došao nam je račun na 1.600.000 za popravku, zamenu motora, ne popravku. Vi ste kupili balon halu u vaše vreme za 700.000 evra ili 62 miliona. Vi ste, gospodine Đorđeviću, vodili 100-200 navijača u Rumuniju, Poljsku, Bukureš, ne znam gde, i pili šampanjce od 14.000. I vi sada nama prebacujete nešto, vi biste najbolje volili da mi izvršimo kolektivno samoubistvo i da dođe Boško. Ja vama moram da kažem, ne bih zašao ću da vam kažem to, da znate da ozbiljno mislim, ja sam Zaječarac. Ovde mora konačno da dođe neko ko je iz Zaječara. Ne ni Boško, ne ni Saša. Ovaj dečko je došao da sagori ovde jedini ko je pošten. Šta vam sad smeta? Ako je na čelu skupštine pošten čovek, ne možete da utiče šta, plačete da se vrati Boško. E pa neće da se vrati. Narod će da zna da kazni i vas, možda i nas na narednim izborima, i neka dođe neko treći, vratit će se pošteni. Neka dođu pošteni, možda ćemo opet mi biti bez nekog trećeg.